Dobro veče svima onima koji su se ipak odlučili da gledaju nas, da slušaju naše priče i naše goste. Ja moram reći da ćemo večeras imati vrlo jednostavne i precizne teme. Neće biti puno ljudi u studiju Art televizije, ali to je samo zato što su to veoma značajni gosti. Prema tome, u prvom delu ove emisije razgovarat ćemo sa Momom Kaporom, a već u sledećem delu odlučili smo se da repriziramo jedan razgovor sa gospođom Ljiljanom Klisić, jer ste nam se javljali i rekli da biste želili što više toga da čujete o tome kako ona radi. Dakle, u drugom delu emisije jedna repriza ili jedan skraćeni pregled svega onoga što je bilo u emisiji Umeće ljubavi. A prvo, dobroveče, Momi Kaporu. Dobroveče, Momo. Pitali ste me... A što nisam ja u drugom delu? Hoćete da budete u drugom delu? Pa možda je ovo na neki način uvod u Umeće ljubavi. Da. Pa možda, evo, dogovorit ćemo se u nekoj drugoj emisiji da budete u drugom delu, ali kada sam vas srela pre nekoliko dana na Bemusu i kada sam vas zamolila da dođete kod nas, jer vas dugo nismo videli, želi smo da vas čujemo i da vidimo uopšte sad čime se bavite, šta radite i tako dalje, naša prva neka, kako bi rekla, komunikacija je bila muzika. Da, rekli ste mi, možda ste mi zato tako i lako i obećali gostovanje, jer ste bili vrlo dobro raspoloženi. Izašli smo sa koncerta Miše Majskog. Da. Koliko se sve to za vas to veče ostalo u sećanju? To je bilo za mene pravo čudo. Da, i Miša Majski. Negde se poklopio njegov i moj senzibilitet, tako se dogodilo. S tim što sam ja sedeo, on je svirao. Ali ja sam razmišljao o tome... Koliko je taj čovjek morao da plati u životu da bi svirao na taj način, da bi sve te slojeve u jednoj sonati dotakao do kraja. Ljudima se čini da je to samo vežba i to zaista izgleda tako kad sviraju briljantno Japanci, na primjer. Oni sviraju kao muzičke mašine. Ali kad sam se raspitao o njemu, utvrdio sam da sam imao razloga da u to verujem, jer je bio u zatvoru, u ludnici, izgnan. Dakle, to je da bi se svirao na taj način, jedna Brahmsova sonata da bi se svirala, to mora žestoko i krvavo da se plati. I slušajući njegovog Šostakovića sonatu i tog Brahmsa, ja sam se osjetio, moram da vam priznam, i to sam vam rekao, u holu, površno. I pogrešno. Pogrešno, lažno, jer ipak nisam toliko platio koliko je on platio. Ja mislim za svoju umetnost, pisanje i slikarstvo. Jednostavno, taj koncert me je očistio iznutra. Kao da vas neko opere iznutra, skine rđu emocionalno. Jer vremenom mi postanemo blazirani, razmaženi, zasićeni, dosadna nam je, mrzi nas. I onda dođe jedan muzičar koji emocira Baha ili Šostakovića ili Brahmsa. I oni bisevi su bili interesantni. Bisevi, neki ja način sam prvi put rekli. Čuo da je Chopin pisao za čelo išta u životu. I Debussy, ili tako beše? Da. To je bio jedan Larko divano. I onda vas to potpuno opere. Zato koncerti u stvari služe, čini mi se, i muzičari. Druga stvar, ja ne idem često na koncerte, moram da vam priznam. Iz nekoliko razloga. Jedan je sigurno i taj što ne može da se puši. Znači, strast. Drugo, prejaka. Da, osjećam se klaustrofobično kad me stave u sred reda i ne mogu da izađem kad ja hoću to. Direktni atak na moju ličnost i da sam slobodan čovjek. Pa sam tako, zahvaljujući mojoj ćerci, muzičar, koja je pijanista, koja me tamo odvela, posle mnogo vremena otišao na Kolarac. I odjedan put, dok je taj Miša Majski svirao, taj čulni zvuk čela i ta zvoncava klavirska pratnja, kao iz nekog starog sata povremeno, su me natrali da gledam okolo i da se setim svih likova koji su sa mnom sedeli godinama u tom Kolarcu, jer ja sam u tu dvoranu ušao prvi put kao klinac u kratkim pantalonama 47. Sećam se, bio je Berlioz Fantastične simfonije, odveo me jedan stariji rođak koji je tamo išao zbog lepih devojaka. A onda kasnije, za vreme studija na akademiji, mi smo svako veče išli ili u Kolarac ili u kinoteku. Moje kolege, režiseri, glumci, pisci, slikari, čitava ta
grupa. Tako da je za mene ta dvorana jedna čarobna kutija. Ona je već sam ta boja tog obloženog drveta, galerija. Ja sam uvijek sedeo na galeriji i to na onim stepenicama, jer nikad nisam imao kartu i bio sam veliki stručnjak u ubacivanju bez karte, kao i mi svi. Da, sami ste mi rekli da vam je bilo nezgodno, uopšte čudili ste se kako ste ušli sa kartom. Ja sam ovaj put, je moja ćerka držala kartu, ja sam se opet uvukao. I pa da sam imao kartu, ali to je jače od mene. Jednom sam se uvukao na svoje književno veče u tu salu. Imao sam književno veče. I trebalo je da uđem, stajao je vratar i ja sam sa nekom gospođom šmugnuo pored nje i ušao da držim književno večer, da čitam moj roman. Ali te večeri ste znači imali kartu. A gde ste sedeli te večeri za Mišu Majsku? U parteru? Pa, da. Dobro. I znate što, ja sam sedeo u parteru, ovako beo i sa poznatim licem već izlizanim od upotrebe u javnosti. I jedan mladić sa galerije u crnom džemperu, smeđi sa svetlima u očima, sa crtačim bokom, gledao me kao nekog odrtavelog buržuja i mrzeo me. To sam bio ja, taj sa galerije. Ja sam mrzeo ovakve tipove kad ih vidim kako sede dole. Kako se to... Nevjerovatno. To je taj krug o kome pričamo. Da. Zatvori se na neki način. To je vaš krug, u stvari. Krug je zatvoren. Gore sam ja sedao i prezirao sebe koji sam sedao dole. Naravno, to je bila prava veština uvući se. U to vreme čuvari su bili 56. 58. Bili su strašno strogi neki ljudi, valjda da li bivši policajci ili ne znam nije, ali strašno strogi. I naravno mi nismo imali karte, a to je bilo vreme velikih gostovanja, koga sve ništa. Tada je Beograd imao puno muzičara velikih imena. Polazili su, volili su da dođu, bio i Ehud i Menjuhin, recimo. Monique de la Bricholerie, Jaša Hajfec, Henrik Schering od violinista, Richter nekoliko puta, Svjatoslav Richter. To su bila, recimo, samo od čelista. Bio je Navara, bio je Pierre Fournier, njega sam naišao, ali on je izlazio sa štapom i bio je pred toga Pablo Casals. I naravno, karte su bile preskupe, nikom nije padalo na pamet da ih kupi. To je samo otmen svet i državni činovnici visoke iz kulture. I mi smo se uvlačili. Nekada uspemo, nekada ne. Jeste ulazili uvek na zvanični deo, onaj sa strane ili onaj deo? Najpre se ide tu. Onda smo jedno vreme se uvlačili kroz bife, onaj koji je dole u podrumu, jednim tajnim prolazom koji su posle zatvorili. Ali ono što je zanimljivo, kad ne uđete, a napolju je lapavica, sneg, beda, socijalizam, sivilo, a unutra muzička kutija, onda mi čekamo na pauzi da nas puste, ali oni neće ni na pauzi. Mi gledamo kroz ta stakla, brušena ona na vratima, unutra divne dame, gola leđa, večernje toalete, muškarci u tamnim modelima, neke sve blista, delike, sve ovako, sve mi vidimo to, stojimo, na primjer, Leonid Šejka, pokojni Peđa Isus Ristić, arhitekta danas poznati koji pravi crkve, režiser Bora Drašković, Šesto i Olja Ivanjicki, one, mada je ona uvek imala više sreće od nas, ona uđe kao dama, niko je ne pita, imala je tu harizmu koju ima. I danas, ali gomila nas je tako ulazio, stajali smo i gledali to i mislimo, ajde, pustit će nas valjda na bis. On nas ne puste ni na bis. Ne smiluje se. Ne, to je bilo strašno. Mnogo puta. I onda se vraćate ozebli, pokisli u cipelama. Znači, postoji neka isto vaša neka potreba za muzikom, za to vreme, ili tako? Strašno, mislim, svi slikari slušaju muziku više nego ostali. Zato što ne možete slušati muziku dok pišete. To je jedan drugi sadržaj koji vam se meša. Ali svi slikari odvrću radio već čim uzmu četku. Ja znam tačno programe klasične muzike. Hoćete radio program čitav da vam izrecnem. A za vreme na Akademiji likovnoj, mi smo strašno nas je stimulisao u to vreme Bach. Ta matematika hladna, konstrukcija koja se slagala s našim ranim abstrakcijama. Uvek je neko imao gramofon i uvek smo pozajmljivali ploče ili iz francuske čitaonice ili iz američke ili iz engleske ili je neko
donosio i uvek smo slikali uz tu muziku. Zatim je jedne godine, mislim da je to bilo 56. ili 57. bio pušten s Golog otoka Mileta Sajić, jedan divan čovek, kasnije profesor muzike u Zemunu u gimnaziji. I on je na Pašinom brdu imao neki mali stan i mi smo išli tamo da slušamo ploče. To je bila prava svečanost. On je imao arhivske ploče, one u žutim. Znate arhiv? Ploča je izlizana, već ispala iz upotrebe, kao i ja, odavno, ali... Nešto ste mi mnogo setni večeras. Pa ne govorimo o muzici. Pa nemojte toliko. Ali to su bile žute ploče. Recimo, mi to večer slušamo Mateus Passion, Pasiju po Mateju Bahovu. On pobožno izvadi ploču, stavi je na gramofon. Malo je obriše, da? Da, da, obriše. Kaže nam da je to tenorska partija Hrista razapetog, Eli, Eli, Lama, Azavtani, Gospode, Gospode, zašto si me ostavio? I mi slušamo celu noć uz čajeve i eventualno neki keks. Tako je došao prvi Schoenberg u Beograd, koga sam ja slušao, a Cage, Alban Berg, on imao... Da, baš me zanima kakav je vaš odnos prema toj savremenoj liniji. Vidim da ste vezani za Baha ili takvu neku tradicionalnu muziku. A kako je mi izgledalo taj... To se zove kod mene koncerti za cirkularnu pilu, otprilike. Ja sam u Njujorku u muzeju moderne umetnosti koji nosi moje ime, MoMA se zove, Museum of Modern Art. Pa u vrtu gde su skulpture Arpa, Henry Moore i svih ostalih Giacometija, Cage je imao koncert sa 12 harfi. Ja sam to slušao. To je nešto najgore što sam čuo u životu. 12 harfiskinje, uvek su plave, imaju dugu kosu. To je čist koncept, kako vi gledate? To izgleda atonalno, potpuno. Međutim, on je imao dodatnu liniju duvača, to su sirene koje prolaze. Verovatno je računao na to. Tako da te sirene je ambulantni i policijski kola koje u Njujorku stalno urlaju. Izvižda i ta podloga, to je bilo, recimo, nešto što mi se dopalo, naravno više sirene nego harfe. Inače, u to vreme o kojem vam pričam, kod Milete Sajića dolazi iz tada mladi muzičar i Duško Radić, koji je pravio prvu kompoziciju po Vasku Popi. Ono, vrati mi moje krpice, malim stvarima. Enrico Josif, koji je donao trake jednog rabina koji je u Dahau pevao dok su spaljivali Jevreje. To je bilo vreme, hoću da vam kažem, vreme kada smo bili intoksinirani muzikom. Muzika je bila naš život. Da, sad me zanima, uprostite, ako vas prekidam, klasična muzika, danas svi pričaju o tom nekom kao, eto, da joj se pomogne, da se populariše, da se priča. Kako vi gledate na to? Ili je, znači, ona postoji... Ja vam kažem sledeću stvar. Taj Kolarčev Narodni univerzitet, koji je dobio ime po Iliji Milosavljeviću Kolarcu, kao što znate, koji je živeo od početka pretprošlog veka do Berlinskog kongresa 1878. ostavio sve Beogradu univerzitetu i od njegovih para je napravljen taj univerzitet i ta dvorana. On je bio trgovac s žitom i stokom, a kao mlad momak preplivao je Dunav držeći se svom ždrebecu za rep. I ono što se zvalo Austro-Ugarska ili što stari ljudi kažu preko, on je pobegao u Srbiju i postao veliko ime i ostavio sve otečestvu. A pre svega ostavio je tu dvoranu. Za razliku od ovih novokomponovanih bogataše koji voze neke... Šta će nam oni ostaviti, mamo? Ostavit će nam jednu ružnu uspomenu na te crne džipove, lance ogromne, ubistva, magnume, sve ostalo. Jeli, za razliku od... njih, taj čovek je znojem, krvlju i suzama napravio tu muzičku kutiju koja se zove Kolarac, najboljom akustikom svih vremena u gradu. Svi vole tamo da sviraju, svi kažu. To je jedino mesto, verujte mi, ja se muvam dosta po raznim mestima. To je najpristojnije mesto u Beogradu. To je poslednje mesto gde možete da vidite fini svet. Nikada nećete videti ološ tamo, jer njima je dosadno. Šta će tamo? Kome da pokažu svoja odela, Armani, Versace i ostale stvari. Ja gledam taj svet, gledam te starije ljude koji su doveli svoje ćerke i unuke, vidim ta čista lica tih devojaka koje ulaze... Neko ushićenje. Da, neku strašnu nevinost, čistotu i onaj pravi Beograd, onaj Beograd koji baš volim.
Volim ja i podzemlje, imam prijatelje među njima, nemojte me pogrešno shvatiti. Ništa, to ćemo u drugoj emisiji o podzemlju. Ja ne volim polu tipove, budi ili podzemlje ili fini, ali nemoj da budeš srednji, to je grozno. Kad ste mi rekli muzička kutija, kako vam izgleda scena Kolačeve zadužbine? Ona deluje kao da je uravljena, ima onaj okvir, je li tako, ko slika? Da, već sam navik od nju toliko da je i ne primećujem, ali... Gledao sam to večer na koncertu Miše Majskog, gde je ko sedeo u moje vreme. Tu je bio Cibe Jeremić, slikar, koji je svako večer dolazio i crtao. Recimo, ako je violina i klavir, on crta violinu i klavir. On imao hiljade crteža. Tu je dolazio Uroš Tošković, ljudi iz Medijale koji su crtali za vreme koncerta, što je danas bi bilo smešno. Gledali bi ih kao u čudu. I to je bila možda jedina mogućnost u to vreme da mi koji smo bili izvan zakona, egzistencijalisti, crni džemperi uz vrat, papirjaste brade, pa da ti džemperi se retko peru, to je zgodno za studente, da vidimo taj divan svet, recimo čuvenu Mimu Gavansku, najlepšu ženu u Beogradu, koja je nažalost umrla pre nekoliko godina, platinasta lepotica kao Irena Forsyth iz Goldsworthijevih romana, neke divne tamnoke devojke sa jagodicama u crnom, mislim, kao naši snovi koje smo crtali. I zanimljivo, ta čarolija je ostala za mene do danas, pogotovo zato što retko odlazim tamo. Više u malu salu kad su... Idete u malu salu na predavanje, je li tako? Pa da, o pčelama volim predavanje, o lečenju travama, o astronomiji. Da se vratim ja na muziku, a pitat ću vas nešto i oko tog te obsesije ili možda te neke baš nežnosti i ljubavi prema ženama. Neverovatno, kada se setimo Une i sada kada dođemo do Ive i kada vidimo te sve neke nežne i lepe likove, vi stvarno, ili ja to možda vas dovoljno ne poznajem, vi kao da obožavate jako žene. Šta bi trebalo muškarce da obožavate? To je moderno danas. Dobro, neki ih ponekad i kritikuju dosta, nisu tako dobronamerni. Pa ne, znate šta, ovo je srpska literatura je jedna muškobanjasta književnost. To su uvek glavni junaci muškarci. Ja sam ne znam kako, verovatno što su mi žene uvek bile... da ne kažem krajni cilj i šta je umetnost u stvari nego jedan vapaj, volite me, vapaj za neuzvraćeno ljubav. Vidite vi kako ja pevam, slikam, sviram. Svata. Volite me, to je, zašto bi ljudi uopšte to radili? Ne bi štampali, stavljali bi... Je li to jedna od svrha umetnosti? Pa da, i verovatno ta neuzvraćena ljubav koju mi imamo svi od detinjstva, koja je jedna od ontoloških osobina naših. Suštinskih, jel? Je mene okrenula da nisam imao nameru, ali ja jedini u ovoj literaturi imam jedno 5-6 knjiga sa ženskim glavnim. A da? Ali ako se uzme da je i Ada, mislim, ženskog roda. Ženskog roda, jasno. Čak imam i dečiju knjigu, Sanja se zove. O devojci koja se smanjuje kad je prevari njen muž. Žene su nekako za mene, verovatno zbog toga što sam profesionalni slikar, a naivni pisac, kako kažu, jer za pisca nisam učio. Što mi u istoriji umetnosti na akademiji, to ipak dugo traje, učimo se na remek delima, ona su uvek žena, od Leonarda da Vincija i pre njega, Pizanela, ali posebno u renesansi i u baroku stalno su Madone sa Hristom, one su žene. Uvek su anđeli, nemaju brkove, nego su opet bliži ženama nego muškarcima. I vežbajući se da dosegnemo tu lepotu, jer smo pravili dosta kopija ili varijanti na renesansne uzore, verovatno... Mi je žena ostala u glavi, a ostalo ma i dva puta sam oženjen bio. Možda i to. Nećemo se ženama toliko baviti. Zašto ne, to je lepo. Žena je osnova umetnosti. Mislim, ne postoji ništa važnije u slikarstvu od žene. A zaista, a u literaturi, pogledajte, od Ane Karenjine pa do njene varijante Madame Bovary, koja je gotovo...
jedna savremenica, pa svi romani, uvek se sve okreće. Ali obično kada muškarci žele lepo da se provedu, onda kažu neće biti tu žena. Je li tako? Tu su kao samostalni i slobodni. Ne, postoje situacije kada žene smetaju. Je li tako? To su situacije kada ne možete da pijete onoliko koliko hoćete, jer one uvek zvocaju ili se rastuže ili vas gledaju sa sažaljenjem. Pa onda vama neprijatno da vas vide tako. Kako da sedite, da se napijete, a da vas žene gledaju. A drugo, kad se čovjek napije, može da napravi razne gluposti. Može da se zaljubi, može da... Da nešto obeća? Ne da obeća, nego da, recimo, zamislite sad ja vas uhvatim za ruku, što bi bilo lepo. Ne bi treza nikada, ali da se nešto vi niste lepi, nego što nije pristojno. Ili da vas diram nogom ispod sto. Sve se vidi. Pa da. Sve se vidi. Prema tome, žena je velika inspiracija. A kažem, taj kolarac, kako ga mi zovemo, i zamislite vi koliko je vidovit taj Ilija Milosavljević Kolarac. Da se svaki dan mi pomenemo, ceo grad pomene 20.000 puta, hoćemo u Kolarac, šta je bilo na Kolarcu. Ili pored, ili ispred Kolarca. Ili ispred Kolarca. A pazite, to je najbolje uložen novac koji neko može da uloži. To govorim ovim novim bogatašima. Šta oni će, deca će to da im rasture čim ovi umru. Znate šta, kad je umro čuveni Luka Ćelović, najbog Trebinjac, najbogatiji čovjek Beograda, koji isto sve ostavio Beogradskom univerzitetu, pa su komunisti to ukrali, nikada nisu dali, sad se polako vraća. Njegov je hotel Bristol, cijela Zagrebačka ulica. Išla je povorka i napravio je išao vladika, glavnom ulicom, kralja Milanova. Istrčao je jedan polupijani prosijak, Boži čovjek, rekao je, stanite ljudi, oni su stali. I vladika ga je upitao, šta hoćeš, čoveče? On rekao, hoću da vidim šta nosi na onaj svet Luka Ćelović. Luka Ćelović nije nosio ništa. Došao je u Beograd s jednim dinarom u džepu, nije odneo ni taj dinar. Ostavio je sve Beograd, kao i Kolarac. Ali njegovo ime, kao i ime, recimo, igumana, čija je ono palata, ili tako, ili kapetan Mišino znanje, on je bio dunavski kapetan, švercer, krijumčar, sve živo, ali je napravio jedno znanje. Njihova imena se pominju i to je najbolje uloženo. To je borba najvažnije u životu čovjeka, to je borba protiv zaborava. Ljudi se najviše plaše zaborava. I bogati ljudi kupuju grobnicu još za života, napišu svoje ime, ime, rođenje i crticu. Samo da što više olakšaju zaboravnim naslednicima, da ne moraju mnogo da se trude, da upišu ono, a i to bi upisali kad bi znali. Vidite vi Kolarac koliko zvuči. Kad kažete Kolarac, vi odmah čujete tu akustiku, tu muziku, taj svet, to prigušeno svetlo, aplauze, radost na licima ljudi, ili tako? Jeste, u svakom slučaju, čini mi se, čak i muzičari često kažu da tamo ima ta, baš što ste rekli, najbolja akustika. Ima magija. Sad. Jeste da je mali broj mesta. To je 800 ljudi. To je jedna zamislite to i Sava porodici. Centar, koncert. To ne može nikad. To može rocker neki da svira, ali... A kada ste mi rekli da ste to vreme i slušali i ploče i radili, obično muzikolozi ili muzičari pričaju da muzika ima neke svoje slike, ili tako? Kako znači, da ne? Vi imate neke svoje asocijacije. Da li muzika postiče u stvari samo inspiraciju? Ne, ona nema slike. Ona pravi jedno stanje. Ne volim muziku koja postoji, vi znate to, i muzika koja ima slike. Doslovno Musorski slike sa izložbe, je li tako? Stepatka, Guska. Njegova, Baba Jagina kuća. Mislim, čak i u klaviru. To je kasnije Ravelo orkestrirao, pa je raskošnije, je li tako? Čak on ima doslovno slike, ali te slike me ne zanimaju. Zanima me stanje. Recimo, ako radim nešto što je sporo, elegično, što mora da bude mirno, ja onda pronađem i pustim Palestrinu, pustim neku vrlo staru muziku, znate. Ali u isto vreme... Ona je samo background, u stvari, ona je samo iza. Ne, u isto vreme, također i džez, ali negde do Miles Davisa. Posle Miles Davisa i Theloniusa Monka, pijaniste, počinje jedan džez koji sam slušao dosta po
u Americi i u Njujorku posebno, i čak i u New Orleansu. Da bi se taj atonalni džez sklopio u jedan zvuk, mora malo da se dune. To ne može. Jednostavno rečeno. Da, jednostavno rečeno. Muzikološki. Dok recimo za našu muziku opet treba da se i pije i malo pije, ne možete slušati. A šta je to piće onda Momo donosi? Da li je to samo pitanje rasterećenja ili je piće... Ništa. Piće je zamena za sedative. Bolje da pijete nego... Nego da se trujete. Nego da se trujete ili da idete na neke jače stvari. Ja bi, da imam sina, naučio ga da pije vino odmah od moje nogu, bio bi zaista oslobođen iskušenja da proba nešto drugo. Ali u piću se ništa ne može da napravi, apsolutno. U pisanju... Neko kaže da je to neki bohemski način života, pa se onda dođe, da? Ti bohemi ne postoje. Mislim, to je bila stvar 19. veka. Kad su ljudi pisali vrlo malo, mada su mnogi bohemi napisali čitave biblioteke, a živeli su navodno bohemski. Tinujević je preveo Marcela Prusta 19 knjiga. Preveo biblioteku Volta Vitmana, a spavao je po kafanama i pio crno vino. I reći za nekoga da je bohem, to je gotovo uvreda. Jer uz piće ne možete da pišete, ne možete da pogodite dirku. Sapletu vam se prst. Onda, ako vam se učini nešto fantastično što ste napravili, kad se probudite, to je katastrofalno ujutro. Jer piće je kao i noć, je velika varalica. Znate, uveče kad pišete, dođete u stanje neko lepo. Ujutru kad pričete onako mirno, oko 11. Bacite. Ali muzika uvek pomaže da vas opusti, da vas oslobodi. Kažete, recimo, pogledajte kako je ovaj komponovo, kako ja da ne stavim sad plavu pored žute, kad je on mogao da napravi ovakav glisando, recimo. Da, je li ima nekih sličnosti? Pa, no, apsolutno, u paleti, rekla, direktno da. U paleti, muzičkoj i u slikarskoj. I u slikarskoj. Da, ali ne, s pisanjem to nema veze. Da. Možda ima veze sonatna forma ili, znate, da smenjujete, šta ja znam, neki allegro, moderato sa nekim adagijom, pa da završite sa skercom. Jednostavno da ne bude dosadno tkivo u tom tekstu. Da, kada ste mi pričali o Miši Majskom, kada ste bili fascinirani time što je on tako jako svirao i tako dalje, da li vam se čini da onda ona velika umetnost ili neka jaka mora malo da se, kako bih rekla, odtrpi nešto, da se nešto desi u vama, da bi izašla takav bol? S tim smo počeli, apsolutno. To je preplaćeno, to je preskupo, to je kao... Znate, ja sam radio za televiziju dosta muzičkih emisija, naročito sa pokojnim Ravasijem Slavom. I bio je jedan crni Steinway i došli su klinci neki. Imali su tako po 9-10 godina. Neki najtalentovani klinci iz neke muzičke škole. I budući da je dosadno da klinci to sviraju Firelis, da se ništa ne dešava, mene zamoli Ravasi da uzmem blok i da crtam svakog. Tako da kamera treća može da prati to. I ja crtam, to je zanimljivo, nije samo dirke i ocijaj ruku u poklopcu. Znate kako se to snima. I tako sam ja to crto i prođe mnogo vremena. I ja jedne noći slušam neko svira nokturno Chopinove, sve nokturno. Ali nisam čuo ko svira na radi. Kažem, Bože, ali ovaj čovjek se napatio u životu. Ovo je fantastično. Jer Chopin ima mnogo slojeva. Taj prvi sloj koji je lep, elegantan, ili tako, nostalgično. Pa onda drugi koji je malo bolan. Tako. A onaj dole treći je vrlo truo sloj, taj poslednji. On je kao slike odilo na Redona, kao Bodler, kao njegovi savremenici. Znate, to je otrov, to je trule, što je patnja. Ja vidim da taj pijanista hvata taj poslednji i rekao, ko je ovo? Pogorelić. Danas je njemu rođendan, Momo. Vidite, ovo su znakovi. 20. oktobar, 58. I u Zagrebu, još dok sam, sad sam zabranjen, mi je ulazak doživotni u Hrvatsku, objavljeno zvanično. Ja sam bio ratni reporter u poslednjem od naših ratova. U jedno vreme ide Pogorelić u jednom Ronija i Tereze Lopatni, Roni, ide okružen svitom, moja žena i ja stojimo, čekamo sto i on mi prilazi, a ne podnikad ga nisam upoznao.
I on kaže, ja čuvam vaš crtež kad sam imao 8 godina. To je bila ta emisija. Kad je on bio klinac. Pa jedan od tih 10-12 dečaka je bio on. U studiju, da. Ja mu poklonio crtež, ne znajući šta će da bude. Ali neverovatno da ga ja pomenem na njegov rođendan. Vi ste ga upravo sada pomenuli. Da, kada... to su znakovi iz alhemičara Kuvajja. Uvek postaje znakovi. Možda neko gleda ko znate znakovi. Eto, to je mladić koji je mladi čovek koji je preplatio svoj uspeh, znajući sve o njemu. Da, njegov inače život i biografija se malo ovde komentariše i priča. Nažalost, mi bi jako voleli da čujemo, da imamo informacije o tim sjajnim ljudima, bez obzira ko je gde i sa kime i šta je. Umetnost u suštini je najbitnija ovde, čovek koji ima internacionalnu. Ima jedna nova škola kritičarska u estetici, koju navodno uopšte odvaja život umetnika od njegove umetnosti. Ona meri umetnost. Ja mislim da je tako najbolje. To ja mislim da nije. Zašto? Kako da razumete Henri Schida, recimo... Pa znam, ali evo, upravo zato što Rusta, spajamo... Rusta, ako ne znate ko je. Ali upravo zato što spajamo Pogorelićev život, zato i nemamo ništa u informacijama o njemu. Zato što nam se neke informacije o njemu ne dopadaju. Aha, zašto? Pa ne znam, evo, vidite i sami, on ima neke fondove u Sarajevu, koji su možda bili sasvim na drugačijoj strani. Dobro. Imate ovo, imate ono. Dakle... Pa i Wagner je bio na drugoj strani. Volao ga je Hitler, pa ga opet slušamo. Pa ga slušamo, pa nadajmo se ćemo slušati. Uvertira za Tristana i Izoldu ili majstore pevača i genija. Šta, sad, otkud, mislim, uopšte i ne brkam to. Nego, ja ne brkam, ali kažem, ali dešava se. Mora da se, ne može se objasniti nečija umetnost, možda i amoralnošću te vrste ili mržnjom prema gradu koji mu je dao sve, ako je ima, nisam čuo, naravno, ništa. Evo, samo još nekoliko pitanja da iskoristim pre nego Nemojte što umeće ljubavi. Teško, evo, sad će umeće ljubavi za koji minut. Sve ovo u stvari u svrsi da nekog inspirišemo. Svaki razgovor sa ljudima od duha, možda kao alhemičari u suštini nešto, upravo ste ga sada i pomenuli, ponekog iza golicama. Da, on ima teoriju o znakovima koje treba prepoznati. A kakva je ta teorija? Možemo kratko? Pa ne, svaki čovek, ukazuju mu se znakovi u toku njegovog dana života i mnogi prođu pored njih. Ne primeti, a taj znak je u stvari putokaz koji vodi po njemu ka ličnoj legendi, ka ostvarenju kompletne ličnosti. I evo, to je jedan od znakova je bio da ja ne znajući, ne znam ni zašto sam pomenuo Pogorelića uopšte. A da se ja setim da je danas njemu rođene. A vi se setite da je njemu rođene. Onda ćemo to moći tek, ali tako, posle emisije da protumačimo ili sutradan, ili tako? A to je da, znak. Jednog dana ćemo... Znate te koincidencije? Ne kaže, zamisli ja baš tada, a on... Jer to taj jedan od teorije znakova. Sada je ovo pred kraj, znači idemo na jednu jako finu, interesantnu priču, žudnja sa životom. Vidim, sami ste mi rekli pred početak emisije, e, Marina, kad smo mi o tome pričali, je li tako? Zar se još uvek priča o Rajhu? Međutim, mama, evo vidite, još uvek se priča. Znate u čemu je stvar? Ja gledam sada oktobarski salon i te galerije čuda, neka nova generacija došla. Izbacili sve slike, nema... U savremenom muzeju ni Lubarde, ni Bjelića, ni Peđe Milosavljevića, ni Dobrovića, ni Joba, ničega. Reciklaža, sad se to sve. Mene uvek, mislim, mene baš briga, ne mora da ih bude, oni su u mojoj glavi, ta kolekcija je u mojoj glavi, ne može niko da mi je oduzme ili strpa u podrum. Ali, čini mi se da ti mladi ljudi su bili bolesni, ako su učili akademiju ili istoriju umetnosti, da su tad bili bolesni, pa nisu... bili na časovima. Aha, nisu videli. Kad kažete istoriju. Rajh, koji je bio u modi kad sam ja bio klinac, recimo to sve što danas što se pravi po galerijama, što se izlaže kao najveća novost, to je sve radio Francis Picabia i dadaisti 22. godine. To lupanje klavira, polivanje vodom klavira u modernoj muzici, To ima Salvador Dali u svom nadrealističkom filmu Andaluzijski pas koji je radio sa Buñuelom. Buñuel ga je režirao. Sve se to dogodilo već. I rušenje umetnosti se dogodilo. Pa što da rade onda? Pa da je prave umetnost. Zato što u ovoj zemlji je nemoguće rušiti umetnost kad ona i nema. Mi nemamo umetnost. Kontinuiteti su pokidani. Imamo veličanstveno srednjevekovno slikarstvo, jeli freske i ikone, veličanstveno. Renesansu pre Đota,
Pa onda ide taj turski muk, ta imperija otomanska 500 godina, pa onda ratovi. Evo sad je izgorila bez rata crkva u Nišu sa Đorđem Krstićem, 19 njegovih ključnih slika. I sada vi negde, da još nije dovoljno slika, vi sad to rušite. To može da uradi Francus, kome je dosta Luvra, dosta mu klasike. To može da uradi Italijan, koji svaki dan se očeše o Michelangelovu skulpturu Davida, već ne može da gleda očima i na markama i sve. On hoće da sruši. Ali Srbi, koji nemaju, imaju u gradu pet jadnih galerija koje prodaju minđuše od keramike i lampe, između ostalog, jeli? Oni sada ruše umetnost koja ne postoji. To je, ja sam pitao neke ljude u Nišu, oko momci normalni, potpuno imaju keve, smrde im stanovi na zapršku u Doloviće, znate kako ono i kiseo kupus, oni su na drogi. Pa ja krenem, sad ideš kod keve na punjene fabrike, a sad si na kokainu. Pa znaš, budalo, ko kokain uzima. Moje prijateljice po svetu, bankarke koje se ovako tresu i koje, kako se završi posao, ona samo ono, i kesicu odavde, jer ona nema vremena da popije litar i po belog. Nema vremena, to je luksus. Pričate o nekom, jako, kako bi rekla, depresivnom stanju nekog trenutka. Ne, tako? Nego nije depresivno. Zašto? Mm? Ona hoće da se opusti. Mi imamo taj luksus. Mislite, kad... te punjene paprike? Pa i na punjene paprike i da popijem 2 kila belog i sifon. I baš me briga što će ujutru biti mamuran. Jasno. Ali ona ne sme ujutru da bude mamurna. I nema vremena 2 sata da... To je neki koncentrat zadovoljstva. Da, nego, da, no, to je to, na brzinu. Hoću da vam govorim o svetovima. I u Njujorku normalno, kad Warhol radi to što radi, ili Tingley lupa svoju skulpturu, uništava sam, to je jedan ogroman proces, jer im je dosta umetnosti. A ovde rušiti umetnost u Srbiji... Da. Gde je nema. To je samo još jedan od apsurda. Znaš, pa, mislim, to više meni ništa... Meni to ne smeta, meni je to smešno. Ja se užasno smenim. Kao kad vidim u Nišu tipa na kokainu, mislim. Može lepo da odem u kafanu kod Amerikanca da se ušika popije. To nama ne stoji, je li tako? Pa ne stoji. Ne stoji nam. Evo, momo, idemo lagano sada na priču o ljubavi. Mada ja verujem da sam mogla... Ali nisam želela da vas uvek dovodim u te veze. Vidim da žene jako vole sa vama o tome da elaboriraju, da vas dovode u tu Nemam situaciju. Nemam pojma o ljubavi. Sve sam pročitao samo iz knjigama. Rekli ste mi sami na početku da se u stvari umetnost i stvara zbog ljubavi. Pa tako, jeste, da bi se možda do nje stvara, došlo. To kad imate uspeha, ja nisam imao nikad. Imali su lepi sportisti, znate. Mi ružni smo stalno preklinjali nekog. Morali smo da se proslavljamo, da gutamo vatru, da idemo na pametni, rukama, tako. Da budemo pametni. Ovi lepi, njih to ne interesuje. Oni kad se probude ujutru, stanu pred ogledalo, oni, ono, dobroveče, dragi gledalci. Dobro, dobro. Što bi delili tu lepost sa nekim drugim, tako? Pa dobro, neka bude tako kako vi kažete, ali ja se jako radujem što smo mogli malo da posedimo sa vama u ovoj nekoj našoj novoj priči i da ljudima otvaramo te teme, a sigurna sam da pored te sete i te neke male nostalgije za svim tim vremenima, možda i danas postoje ljudi koji dele isto to vaše mišljenje. Kako da ne? Ima puno pelcera, momo. Mrzim nostalgiju, mislim, u ovom trenutku ovo je najbolji od svih svetova za nekog ko ima 18 godina ili najgori. Vidimo se na koncertu, u stvari, ili tako? Doći ponovo na koncert? Ne verujem. Nećete? Pa idući Bemus, godinu dana. Tek tada. Opet će neko da me odvede. Evo, onda ćemo morati da vam poklonimo jedan Gregorović. To je bilo možda najbolje. Da, ali ići ću na neke ove rockerske koncerte. Što da ne, baš želim da slušam Bajagu. Ima odličan novi album. Zmaj od noća, kako vam se dopada? Zmaj od noća. Moja žena mu je savjetovala da... Mu se ploča zove Zmaja od očaja, jer je tužna. Dobro, neka budu zmajevi samo. Normalno. Hvala još jedno. Uzruzet ćemo u paljače, pa ćemo, znate. Bajaga ima tu atmosferu, ima divan, tu priču. On je sjajan, savršen. On je i Bregović također. U svakom slučaju ima tog sveta koji deli tu neku atmosferu i Beograda i priče. Beograd nikad nije bio bolji, puni energije. Čuvamo tu energiju da bismo... Nisam ja nostalgičar, uopšte ne volim to vreme o kome sam pričao. Bilo mi je samo hladno. Ali ipak se šunjate ponovo, se šunjate na kolaciju. Zato što ja sve svoje emocije prodam. Ja živim od prodaje emocije i ljubavi. Kao i svi romanopisci. Pa večera ste nam poklonili, niste ih prodali. Ne, večera ću vas da prodam, evo idućem priču. Hvala još jednom.
još jednom.